Pa ne znam na koji broj misliš. Tvoj! Ne, podjelavo, ne. Ne. Noj, ne, hvala Bogu pa sam ovde. Možda ima čoča na ljuti se. Ne ljuti se kureća. Ja vas pašem! Au, ne, podjelavo, ne! Ne, umreo sam. Ne mogu da igram Roblox. Umreo sam, ali... Ja si ovo ti? Čekaj bre, šta je ovo? Šta je ovo? Treba da imam 40 Robloxa da bi otključio ovo od Hanos ruku. Možda imaš 40 Robloxa? Čekaj, gdje si otišao? Evo me ovde. Ali ja sam tamo desi ti, ja tu tamo vidite. Da vidim? Da me vidiš? A, da vidiš me! Vidiš me! Iii, moram da se spasavamo po stegu! Prijavite u kuću! Beži, bre, beži, beži. Ma, maš, bre. Gde, Lalo? Neka, ja sam ovde kući! Lalo! Kako se ti zoveš u Roblox? Gde si stajao? Ja tebe volim, to ću lavo! Da, ja nju volim! Ono tu imenu! Stop! Mi živimo! Šta je da? Onda ima Đođe na YouTube. Pa dobro igraj. Niko ne želja od mene. Pa ne, ja to sam! Ej, kako se lavo? Gde su krenulo? Ubra, evo, evo me ovde, Vaso. Znam. Dobro, Nemanja, neka igraju sad što igraju, pa ćete posle da igrati. Moram i ja malo da igram sa njim, zato što igru si ti. Moramo i ja i malo. Šta je, bro, šta je ovo časen map? Evo je moju gratu. Gore, brzo. Da, Vas, da, ajde, gore, brzo, gore, brzo. Jej, gore. Beži! Joj, šta je ovo? Ovo crveno lava ili šta? To crveno je lava. Jeste lava, beži. Gorimo! Umreću! No, ne, Vaso! Ne, tako je bre, Vaso, popio si se. Ne, umre, ne, umre! Ne galamite, Vasilje. Umreo sam ja. Zašto uvek umremo? Zdravo, male. Hoćeš vezu? Da gola buka! Da popravi na glavu! Šta si to? Stao si nekome na glavu? Wow! Popri se! Popri si mi se na glavu, da. Šta je ovo bre? Ćao sen map! Gore! Idemo gore! Beži gore! Ja, gde si ti? Popeo! Ne, beži! Ne, umreo sam! Ja sam umreo! Dole! Joj, sad sam postao anđeo! Gde si, nemoj! Evo me!
Ой, не лава, лава, лава! Лава нас! Єй, я вона гладила на полю упав! Время йоти! Не, не смій, ми допадемо! Ти ми допадемо овде! Да, не, не можу допадати, швидко! Зараз не можу допадати. Не, Евга, чосен, не! Лава, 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 беж, беж, бежи! Бежим же! Не дай ми да забопнем! Беж, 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 ай! Горе, горе, я спіши, там горе! Там зовсім се поп! Не, лава, не, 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 не! Лава, лава, лава! Тому, там, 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 не, я сам пау! Не! Ніка не дай грасла! Ніка! Я ти, хто ж дав? Ау, брате! Не, дожди!